Gospodine Tomiću, ne znam da li je ovo danas bio fudbal ili ne, svi smo uznemireni. Posle utakmice čak bilo ovde nekih incidenata, čak pokušaja da se fizički razračunaju sa vama. Mi novinari smo prošli kako smo prošli, kamera i kanala je bila ugrožena, ipak su uspjeli da se nekako snađu iz autobusa. Ja sam sve vreme nad glavama imao predsednika kluba koji je kontrolisao šta radim, nije mi dozvolio da snimam, ali eto, u fudbalskoj Srbiji se i to događa. Ovo što budete sada rekli, ja se nadam da će obići fudbalsku ili kompletnu Srbiju. Žalili smo se u Ćupri, bilo je svega i svačega, u Nišu, ali ovo što smo danas doživjeli, ovo je napad ne samo na fudbal, već i na ljudsko dostojanstvo. Naravno, ja zaista sam miran posle ovakve utakmice. Zašto? Zato što mislim da o fudbalu ne mogu da govorim. Ovog proleća se najmanje fudbal igra. Ako neko treba da ulazi nekakav rang takmičenja, neka nam neko nešto onda kaže i saopšti da znamo o čemu se ovde radi. Mi smo napravili jedan dobar tim, naš tim koji igra fudbal, tim koji je disciplinovan, tim koji nema nedisciplinu igre, na svakoj utakmici je desetkovan žutim i crvenim kartonima i utakmice praktično dolazite da u situaciju nemogućnosti igranja fudbala i nadigravanja, a ono što je osnovno u fudbalu jeste da dva tima imaju uslove da igraju i na kraju da jedan od ta dva tima ili bude pobednik ili se napravi rezultat nerešen, a na kraju publika treba u svemu tome i da uživa. Nažalost, najmanje mogu da govorim o fudbalu. Zaista ne želim sa emocijama niti da pričam, niti da razgovaram, pogotovo posle same utakmice, ali verujte da evo ovog trenutka sam jako miran iz jednog prostog razloga, jer ovde fudbala nema. Na prostorima fudbalske Srbije, u ovom istočnom delu koji se zove Srpska liga, u ovoj polusezoni jednostavno nema mogućnosti za igranje fudbala. Ja ću samo da nabrojim nekoliko činjenica. Način na koji je sudio Deni Đorđević apsolutno nije omogućio fudbalerima Radničkog da igraju. Secko igru, svirao prekršaje, strepili su fudbaleri Radničkog u svakom startu da se nešto ne dogodi, to je prvo. Drugo, svirao je slobodne udarce koji su bili opasni po naš gol. Treće, svirao penal koji nije postojao. I četvrto, na kraju poništio je regularan gol Deretiću. Ne mogu ni da dodam ni da oduzmem. Samo mogu da jednostavno da se nasmejem na sve ove konstatacije iz jednog prostog razloga. Da nije žalostno, bilo bi komično i smešno. Jednostavno čovjek ostaje bez reči i postavljam sam sebi pitanje zbog čega, zašto posle 30 godina u 21. veku čovjek mora da doživljava nekakve ovakve priče i da na ovakav način priča posle utakmice, da ne pričamo o utakmici, da ne analiziramo utakmicu. Ja bih bio najsretniji da mogu da uputim zamjerke, kritike na odigrano. Međutim, jednostavno, nema priče o fudbalu, ne znam šta bih rekao ovog trenutka, a da eto, ne spominjemo nekakvu dekadenciju, da ne pričamo o nekakvom fudbalu koji nije fudbal. Stvarno, već evo, drugi put pričamo ovde u vrlo kratkom vremenu, čovjeku je vrlo mučno da bude učesnik svega ovoga. Ja zaista, čovjek mora da se preispita šta i kako dalje, kojim putem svojim trenerskim dalje ići. I samo još evo kamermana PIK kanala, tu je i direktor Boban Mitić, njima nije dozvoljeno da rade svoj posao. Vi ste bili u svlačionici u kancelariji kad mi je predsednik rekao da ne mogu da radim. Ja sam bio tamo negde na kraju na tribinama. On je sve vreme stajao iznad mene kada je video da ću snimati ovom malom kamerom. Ali nažalost, sve moguće. U 21. vek ljudi su otišli na mesec, ljudi su napravili takve uslovi, sve te konstatacije o kojima pričamo su tačne. Nažalost, fudbalska Srbija ili zemlja Srbija ne prati ništa od onoga što i onda pričamo o nekakvim pričama ili tužnim pričama kako nam je neko kriv. Ma brate, pogledajmo sami istini u oči i
da vidimo gde smo i šta smo i kako dalje iz ovog blata. Još jedan samo moment, to će kamera da snimi. Ja sam danas na poluvremenu zvao predsednika opštine Vladana Vasića i tražio u buduće da svi oni koji predstavljaju Pirot budu zaštićeni, odnosno da opština Pirot na neki način preduzne demarš, bilo kakve mere, da se zaštite Piroćanci, jer ovo je sveukupno atak na jedan grad, na ljude koji se bore da brane boja svog grada. Ja sam ponosan na ono što sam uradio sa ovim futbalerima i sa gradom i sa klubom. Mislim da smo napravili jedan dobar tim, da imamo jedan respektibilan tim za ovaj rang takmičenja. Nikad nisam bio čovjek koji je govorio sa nekakvom prepotencijom, ali mislim da imamo jedan jako dobar tim, jedan kvalitetan tim. Bavili smo se futbalom non-stop i non-stop se bavimo time kako da podižemo kvalitet, uslovi na stadionu da se poboljšaju. O tim stvarima pričamo non-stop i ja sam na to ponosan i na fudbalski Pirot i na ovo što ekipa radi, proba da se usavršava kroz nedeljne mikrocikluse rada, a sve ovo drugo ko što nije u našoj nadležnosti, mi smo u nemogućnosti jednostavno da utičemo na takve stvari, jednostavno ne možete da se borite sa tim stvarima i naravno da je onda poteškoća velika. Još jednom se prevareni, ubijeni, da tako kažem, pre svega psihički, vraćamo u Pirot. Mi igramo za 3 dana novu utakmicu i naravno da ćemo se pokušati oporaviti. To je ovog trenutka za mene kao trenera najvažnije, da u tu utakmicu uđemo onako kako smo je do sada ulazili, sa pobedničkim ambicijama. Ništa nije završeno, nikom neće biti lako sa Radničkim do kraja sezone. Mi ćemo probati da igramo takmičarski do kraja na rezultat i probati da zadovoljimo naravno i ljubitelje fudbala koliko je to moguće i da pravimo dobre takmičarske. Protiv fudbalskih silnika, moćnika, sudija, onikih senke? Mi ćemo igrati fudbal, a sve što nije u domenu struke igrača, to jednostavno na to ne možemo da utičemo i na tu stvar. Na kraju krajeva ima ko da se bori i da ko da priča tu temu. Mislim da je klub taj koji treba da priča ako ima šta da kaže, a naravno da mislim da ima, jer ovo sve liči, samo ne liči na fudbalsku utakmicu. I da vam kažem na kraju da sam ja na poluvremenu obavestio Milivoja Mirkova, komesara za regularnost. On je na kup utakmici organizuje, ali je rekao da je kompletna dokumentacija iz Pirota prosleđena u Fudbalski savez Srbije. Tek toliko za kraj. Hvala na podršci, mi ćemo gurati našu fudbalsku priču i tim putem i ja kao trener i ovi momci će gaziti do kraja ovog šampionata.